kada nam je proslađen javni poziv, prosto smo se pitali šta sada. Međutim, ono što je dobro, to je da smo bili spremni, da smo imali već odrađenu tehničku dokumentaciju za adaptaciju vrtića Neven, ali smo hteli i da proširimo malo, znači, naš deo delovanja. Kada kažem mi, mislim na Savet za populacionu politiku, i vrlo brzo smo se dogovorili da ćemo upravo aplicirati ovim projektom. I juna meseca, kada je potpisivan ugovor, našoj sreći nije bilo kraja, zato što ovaj objekat ovde stvarno zaslužuje da promeni izgled. Na najlepšem je mestu u gradu, pored Keja, a i svakako deca koje pohađaju vrtić, roditelji treba da budu zadovoljni uslugom i smeštajem u ovom vrtiću. Tako da, ja ću opet da se zahvalim Ministarstvu za brigu o porodici i demografiji, njihovo sufinansiranje je 60%, ali smo mi iz budžeta izdvojili oko 7,5 miliona dinara, tako da vrednost radova ovde i objekta i dvorišta otprilike iznosi 17.800.000 dinara. To je jedna velika investicija na našu radost, pomenući i drugi deo projekta, a to je bio naš cilj da unapredimo reproduktivno zdravlje naših žena i domu zdravlja. Zahvaljujući ovom projektu biće donirana sredstva za kupovinu, odnosno nabavku jednog ginekološkog stola, gde će moći da se pregledaju žene koje imaju problem sa invaliditetom, i jednog CTG aparata koji je jako potreban da bi se pratilo zdravlje ploda pri kraju trudnoće. Tako da, sve u svemu, ja sam zadovoljna kako ovo odmiče. Mi ćemo uskoro imati i najavljenu već posetu ministarstva i ministarke Kisić, tako da, eto, krenuli smo sa radom i ja sam pre 2-3 dana bila ovde. Ovo sve odlično napreduje.